pozdravljam. Ovdje gospodin Tonći Čizmić ili drug gospodin, nije bitno, nećemo politiku mišati u to. Ja sam ipak odgovorna osoba u ovoj Lućici. Mi se nalazimo u Krvavici, broj 44, Lućica lučkog turizma, pored Makarske, znači 4 km od Makarske. Ja, meni je obaveza da kažem šta se desilo ova dva dana. Znači, jednostavno, ili su razlozi bili ti potresi ili nešto, nama jedan dio Lućice nastradao svojih 10-15 metara, vidite sami na slici, i mi moramo poduzeti korak da to saniramo. Mi ćemo to poduzeti, napravit ćemo koji je razlog, je to potres, statika ili nešto. Meni je obaveza da kažem ljudima šta se desilo i kakva je situacija kod nas ovdje.